Ash Square. Ai de mir, Sada. Ai de mir, Samosta. Ai, lași de mir, Precumosta. Samosta. Precumosta. Au, băt. Vreau să papa ne sacă ce ceas. Soc, ea ne bim amudă, dar scoci. Pa, tu ne zăjătăie, vă, și zăm. Adunc, scoci. O, oh, băi, haide! Bun, stai! Ia, bine, smela! Acum, ne acoci de meu bietă, să nu-mi pasă tot. Ne-a fost plivaș. Ia să vorbim. Eu ne-am plivat ca să-mi bine ieși. Vreau să mai când e. Tebe samo neku da baci u 2 metra, ti su... Brate, snašla bi se. Ja, u strahu, ja sam u strahu naučio. Ja, isto. Mene mama davila u kanalu kako bi naučila da plivam. Ja se prvo učio da ronim pa onda. Mene mama davila kako bi naučila da plivam. Majke me. Pa zato što bi naučila da plivam, ali sveći put sam išla... Ajde vi sa mosta skočite. Dasku. Ajde nešto za YouTube moj. Preko mosta. Za nešto za moj YouTube. Ajde poslušajte. Preko mosta, ajde. Preko. Skočite, skočite, ajde. Mi ti sam skočiš na život, tati, brate, pjuslo bi na nas. Pa to je poenta. Da, ideš 8 metara od ovako, nemate više. Te, bilo ti neko zmije ima žabe, brate. Ne, tamo najgore. Tamo je najgore. Brate, tamo ne možeš. Ja sam vidio zmiju! Sad ćeš s mosta skakat. Šta kaže zmija? To je puno zmija sve. Mama me zvala. Pa šta? Šta pa šta? Dobro šta vam. Samo lagan. Opravo sve te mama me zvala. Vidi. Ne bacaj vobit ga. Dobre. Zmija! Papane! Da. Da će čovjek da se dere na nas. Ti ćeš da nas sekiraš. Ko skako voli? Nemojte skakat da ovdje imate zmija. Pa to sam ja rekao. Pa da. To je puno zmija žaba, pite Boga će da. Ujebate šta rada ovo, kako se ludi, brate. Sad ću zvati mog čaleta, milicajca. Ovo nema na našem mjestu. Ovo nema na našem mjestu. Ej, sad ću zvati, ej, sad ja zove tašu preki, učutka ga njega. Ovo najbolje, brate. Znači ga udajte tim stopom zajedno. E, hoće da ti dam broj? A, mislim, telefon. Ne treba. Sad će doći naš tata, šta će ti jebati? Šta se oblačiš, brate, šta će sad? Sad ja zove. Šta nam može? Ovo ti tamo. Čutite! Šta je bilo? Šta su vas napali? Da. A šta je bilo? Šta mi je sašao? Aj, čutite! To si mrekli. Da, oni. A šta će da ih bijete? Hoće da ih tučete? Hoćete da ih tučete možda? Vidi kako su i velike. Alo, kako ste se vi popjeli? Magično, brate, magično šta priđu. Imam ja, dupe. A vidi ovu tanjiraču tu, ostavite, a? Tebe još boli koleno. Noga. Da, noga. Ajde, kaži nešto za YouTube. Ćao. Jel' stana, hoćem ne zapratiš na YouTube-u? Vagala ne, Manja. Svugde možda me nađeš tako. Možda ću da stavim vagala. Nemanja, ACC, mislim da je očarili moj. Nije to moj tata. Ja sam već. Dobro, to žena. Moj tata nema vas. Moj tata, tata žena. Ta nije moj čale. Hajde, doći moj tata, tu daj se. Živo, žena. Za YouTube kanal. A mora za YouTube kanal. Šta će vas tu učiti ili šta ne razumije? E, bato, si dobro? Šta ćete sa sekirom da radite? Čekaj, sada čekaj. Šta tu će? Čirnju, sada čekaj. Čakaj tu, nemoj da pobegneš. Ajde! E, evo ti, drži. Evo si, ajmo! Sačekaj, Sačo! Sačo, nemoj se. Ajmo, ajmo, ajmo! Možda znaš, Orha Dejana, sad će tu daviti sa pet sajkom, ej! Evo ti, devojke, evo ti, devojke, evo ti, devojke, dobro.
Može Instagram, ne? Alo! Ajde došli za moj YouTube kanal, brzo! Hoćete reklamu? Hoćete reklamu? Brzo! Za YouTube kanal! I sve ću ovaj deo, ne boj se! Jarko! E, ti puši kura što snima, drži majne! Drži ovo, drži ovo! Drži ovo! Pa, budite tu s vama, bre, stavno! Gdje ćete? Idemo tamo i sedemo. Gdje vas sednete? Idemo se kupamo mi! Ajde, pače, idemo tamo! To je i taj patike samo! Ajde! Ej, momci! Sad će doći moj tata! Da, Bog mi jednu ribu ne uhvati! Čako pašćeš? Ajde! Aj, baci ovo, ej! Patika, kupa ne jedu kapu! Nemoj da upane ovo! Če da kupiš drugu patiku, onda bolje! Aj, aj, aj! Momci, sad čekajte malo! A patika ne pare! Ala, čuta! Ala, šećer, a, proti Feliksa, drži se iz pepela! Copyright! Copyright! Miroša, drži pa ću telefon! A čarape? A čarape? E, to ti nemam pojma! Valentine! Miroša, čarape! To malo od flex, ej! Samo ne tamo! Kako ste zvali? Čalita! Valjda! Aj samo tamo skačete! Zgodi, ja sve se kapio sad. Ja se kapio na sve sad. Nikad mi da se snimaš. A, za YouTube kanal. Ja imam YouTube kanal. Majke mi, Nemanja Vagala, nađi me slobodno. Kako? Nemanja Vagala. Vagala Nemanja. Evo žaba, bato. Vidi žabu. Vidi je. Mnogo opasna. Žaba. A ja sam žaba, žaba. A ti si zmija. Ko sam prvi skače? Ti! Ja ću drugi! E, ti ćeš prvi! Sada moj prvi! On mora prvi! Ja ne vjerujem na polom i nije! Nema tamo ništa! Ma nema tamo ništa! O, ti mi se vrati širo pao! E, može Instagram! E, ti što si na... Može Instagram! Aj, mogu ja Instagram, brato! A daj, bato! Hoću mičku! Neko. Šta sam ono karac? A ne, ozimno, tad ti pisao je. Jeste. Da ti bilo? Da. Da ovdje lepa je bilo. Da mi je odgovarila na poruku, možda bi. Jao, šta? Jao! Da ti je koji skuro? A boli me ovo. Boli te leva ili desna? A pušti mi, a pušti kurac! Ajde prekini to, jebim te YouTube kanal, brate, za YouTube kanal. Gle, jebim te YouTube kanal! Ne, ne mogu li što mi on snima za YouTube kanal, kurac! Pušiš, kurac! Neći mi bašiti vodu sa tim svojim kanalom. Nemoj molim, da! Pušiš, kurac! Ne, još bolje. Marš majmune jedan. Lepo vodu, kurac! Pušio, karu! Mom drugaru! A, ubošao se, gle, o! A! Ajde, daj, dok će, ajde, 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 kaži nešto za tvoj YouTube, hoćeš reklamu? Da mi pušite kurac vidi tamo. Vidi ovo, vidi biceps, 40 cm majke mi moja. 40 cm. Moja 89, tako da. A bata, nećeš da dobiješ reklamu free, a? Oću, brate. Ja, veli gliša, iđe dolje crta, mali dolje crta gliša. A ti, bato? Ja sam Dejan Napoli. Ne, on je onaj, napušiti mi se kare. Ajde, ne, ovaj, sad ću ti te, tako, jebo, tu bušam. Oud. Ništa opet, a? Ne ide vaš. Biće... Kao što je mene zmija za malo. A ostala ti zmija? Takođe. A pošto snimaš? Malo! Nemoj koji ti kola! Dobro nosi. Ukrao mi kačke, čovjek. Čovjek mi je ukrao kačke. Ne, ne se kupaš! Aaaa, smeće! Uđi u vodu! Uđi u vodu! Labude! Evo labu, daj mi ne mogu upati! E, labude, mi da labu! Odi
Labuda, vidi labuda. Au, bato. Tamo na skakonču. Ne, boj se, nismo ludi baš toliko. Tiši mene! Tiši mene! Puši kunas! Kako moj tada te udaj iz peta? A idemo sutra. Ajde. Uskrs. Ponesemo neke jaje da se tuć, tuć, tuć. E, mi smo poneli jaja. A smo pojeli. Pojeli ste moje. Mi pravili, a pojeli. Ješto, majke. A možda mi ostalo jedno jaje? Čuvaro, no. Ja sam 190. A ja pojesem. Hoću ja si iz kojoj ulici? Ti, ugasite malo jebote, kurac! E, isto. Ko je ti? Ma šta, suhli da idemo svi na slapadu? Ajde, ti se, vaj mure da te vaj. Jo, Miroškove! Oće tu loziti? Ajde, ajde tamo! Ajde, probaj da sko... Ajde, skoči odavde. Ajde, pušti kurac i gasi malo to, ti jašto. Nemo. Evo, zraga mi gasim ga. Nemojte, nemojte, nemojte. Ajde, idemo. Poljubi me, poljubi. Aaaa, neću. Subscribe ljudi i komentar, like. Koga bacio vodu? E sad koga bacio vodu? To je to. Ćao ljudi, bacite subscribe.